to sve. To je, kao što si sam rekao, ovaj, i lepo da te ljudi prepoznaju da možeš i da zarađuješ novac od, kao što si sam rekao, random pričanja, ali taj javni život ima i svoje negativne strane. Pa, znaš kako, ja opet raskenio bi se sad kad bi rekao da se nešto ultra mega popularan, bitan, da sad kad se ja gde god pojavim, svi mene prepoznaju video. Generalno, vidna je razlika odnosno prvi mjesec, kad sam krenuo da radim. Dosta ljudi me prepozna gde god da se pojavim, priđe, da se slika, da ovo, da ono. Po prvi put se sad, ono, kao susrećem s tim u životu i ja, ono, kažem ti, navikao sam se, uglavnom su to lepi komentari, pozitivni, znaš, jer generalno ja širim taj, generalno, kontent koji ja radim je fun, razumeš, to je sve neka zajebancija, širimo tu pozitivnu energiju, zajebamo se, bukvalno, ono, same je kontent svaki dan, ja sam generalno gledam da bude to sve nešto isto, i kad sam krenuo to sve, rekli su mi, e, znaš šta, sad kad kreneš, to što pružiš, to što daš prvo, tako će te ljudi pamtiti i to ćeš morati da nastaviš da radiš. Ja sam, recimo, uvijek bio protiv gaminga. Meni to je bilo ultra ono dosadno i boring. Mislim da je gaming bude vreme za to propalo i da postoje ljudi, youtuberi koji to rade, koji to rade mnogo dobro da bi ja to radio, da bi ja njima sad lupam upadao u tu priču i to. Ima to nešto sad svoje neki, znaš, ono, dobro ispoštovati, ali mislim da je ono sad kao, ne bi se nikad bazirao na tome. Pitao si me kako, da ima negativne stvari, naravno, kako nema. Koliko puta ono se pojavim negde gde sam lupam neraspoložen, u nekoj žurbi, u nekom bezveze izdanju gdje bi voleo da me niko ne prepozna, da samo ono uđem, uzmem šta mi treba i zapičim, a vidim da me ljudi prepoznaju to i onda to mi je možda jedino kao glupa stvar, kad bi mogao na dugme samo da isključim ono, da se pretvorim ono u ghost mod, ali ovaj, jebi ga, ne može to, tako da ima negativne stvari, sad nemam pojma, malo si me zatekao s pitanjem, nisam nešto pretjerano razmišljao, jer kažem, nisam imao neka negativna iskustva s ljudima. Generalno me ljudi dosta vole, zato što, kažem ti, eto, ono, zajebancija je sve, nije to nešto, ono, da sam se ja limitirao na nekom lokalnom nivou samo za jednu masu, za jednu publiku, za naš nešto, nego je to, ono, sve širokog spektra i onda, ono, kao, okej je, lepo sam prihvaćen, ali, ovaj, eto, to je, negde kad se pojavim, brate, ono, izađem negde uveče i to i baš ne bi volao da me neko vidi, ono, zavale me svi, onda budemo u fazonu, a samo, ono, dolačim stomak, jel tako nešto, ali to me nervira najviše, tako da, eto, to je to.